nastavku pričamo o delu Konstantinus Magnus koji nas očekuje 3. juna na Niškoj tvrđavi. Jedna od učesnica biće i primadona operska pevačica Suzana Šovaković-Savić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. U pitanju je delo Sanje Ilića koji je upravo radio na Konstantinus Magnusu 3 godine. Eto, vi ćete uzeti učešće u tome. Zajedno sa, rekli su, 200 izvođača, koliko će ih možda u jednom momentu biti na sceni. Yes. Kako idu pripreme, kako se to sa vama čini? Jeste muzičko-scensko delo, stvari gde ima zaista od hora, orkestra, narodnog pozorišta, eto i solista koji je sam Sanja izabrao i moja malenkost koja će biti deo te velike, velike zaista svečanosti. I počastovana sam s obzirom da je ova godina Milanskog edikta i obeležavanja jedne velike, zaista velike i manifestacije i događaje uopšte vezan za čitavo čovečanstvo. I mislim da je ovo ključna stvar zato što je priča autentična, zato što je to stvarno nešto što je vezano za sam, jel tako, naziv Konstantinusa. I da tog dana je u Nišu i velika slava. Tako da na tvrđavi koja je baš svojstvena za to biće izvedeno ovo jedno veliko čarobno delo, zaista čućete i videti. Mislim da je prava stvar za ovu priču. Vi ste nastupali na velikim scenama i Evrope i sveta, a kako vam se ovo čini? Da li možda za vas predstavlja neko veliko zadovoljstvo s obzirom da nastupate u svojoj zemlji na ovako, eto, važan datum i u važnoj godini? Jeste. Lepo ste ovo rekli. S obzirom da se ovakve stvari obično rade i planiraju godinu, dve, pa i 3 godine, ili tako, unazad, ja prosto nisam bila deo te priče i niti sam mogla da pretpostavim da ću biti. Čak se nešto znalo unapred šta će biti vezano za predstave koje su već urađene i koje će se raditi, ali poziv koji je usledio od Sanje jeste u stvari zato što ovo nije prva naša saradnja. Imali smo još pre godinu i 2 godine lepe događaje i lepe koncerte, tako da je to samo nastavak, da kažem, jednog kvalitetnog i dobrog rada. I kada ste u svojoj državi na, da kažem, u vrhu, to mnogo znači, zato što onda država zna da prepozna, ne mislim naravno samo sada na sebe, prave umetnike, nego zaista profesionalce i ono što bi trebalo da bude sam vrh cele, da kažem, umetnosti za koju mi dajemo, što kaže, deo svoje duše. Delo će nastaviti da priča svoju priču i van granica Srbije. Jeste. Kako je najavljeno, vi već plivate u toj vodi, to je poznato svima. Iza vas je nastup u Ruskom domu, je li tako? Jeste, nedavno je bio gde je patrijarh Irinej priredio jednu lepu svečanost, koncert, gde je i moja malenkost učestvovala, pored velikih imena kao što su Bora Dugić, Oliver Njego i drugi, na dan Vaskrsenja. Bilo je zaista božanstveno, a te večeri sam odmah morala posle koncerta da pobegnem u Narodno pozorište, gde sam u stvari imala jedan divan koncert mladih pevača koji su polaznici operskih studija, koje sada ja, da kažem, vodim, gde sam pedagog, vokalni pedagog. Tako da sam baš počastovana i čini mi se da sa godinama čovek koji radi na sebi prosto dobija svoje mesto. Hteli to ili ne hteli, to je tako. Kvalitet uvek opstaje i to je u stvari možda i neka poruka za sve mlade koji tek dolaze i koji žele nešto da naprave. Koliko je potrebno zapravo pripreme, energije i truda, dokaz je i ovo delo Konstantinus Magnus na kojem radite trenutno, pa da li zbog toga nećete nastupiti večeras u Sava centru kako je ranije najavljeno? Jeste, trebalo je večeras da nastupim, međutim generalna proba koja će danas trajati malo duže, da to sve lepo namestimo kako treba, proba kostima i da bi bilo sve savršeno, a i da sačuvam glas upravo za tu jednu veliku svečanost, jedan veliki spektakl koji će, ja mislim, čak uživo biti i prenošen na televiziju raznim. Da, da, da. Biće medijski propraćeno i zaista je jako bitno da sve bude savršeno, kako ste rekli. Jeste, i biće, verujte mi, zato što je profesionalni tim, zato što su ljudi koji su sa velikim iskustvom i kada vlada ta jedna pozitivna atmosfera, a naravno uz pomoć Boga, sve će te večeri biti onako kako svako od nas je zamislio, a s obzirom da hoćemo da to bude sjajno, samo će tako i biti.
Sad verujem da razmišljate samo o, eto, 3. junu. Da, ali šta vas još očekuje nakon toga? Nakon toga, jun je obično mesec gde polako osjećamo ono divno sunce koje nas greje i poželimo da odemo što pre iz grada Beograda, ali za mene je baš onako udarno, zato što ću 5. juna pevati u operi Carmen Mikaelu, 15. ću pevati Boeme, Mimi, i 26. juna, možda moja, da kažem, špic rola, Ćoća Sanu Madame Butterfly. Nakon toga će uslediti gala koncert koji uvek priredimo za našu publiku, vernu, i onda jedno sigurno mesec, mesec i po dana, da kažem, odmora, mada i preko leta bude puno koncerata, ali i veliki rad na velikom delu, a to je Holandžanin lutalica od Wagnera, gde ću ja raditi ulogu Sentu, za koju je predviđena premijera negde u oktobru. Tako da će mi leto biti kao i uvek radno, ali ja to volim. I na putu. Tako. A i nedavno je bio jedan savršeni koncert u Banja Luci gde sam sa kolegama svojim izvela predivne arije, napolitanske pesme pred prepunom dvoranom, i zaista su nas sjajno primili i onako osjećali smo se kao nekad operski pevači ovoj zemlji. Čini mi se da se nešto lepo vraća na naša vrata, ako to mogu da primetim. Da nekako prava umetnost dobija prostor na našim prostorima. A kada smo već kod statusa operskih pevača, da li je to i dalje prestižna profesija u Srbiji ili ne? Rekla bih da jeste. Mislim, iz više razloga, naravno. Ali operski pevač ne znači samo imati lep glas. Znači, puno toga šta treba uraditi da bi uopšte se dotakao scene. A onda ono dolazi, da li smo mi za scenu ili nismo. Tako da je to jedan veliki rad, kompleksna umetnost koja sadrži u sebi, naravno, tu neku muzičku spremnost, onda nešto što je drama, nešto što mi treba da ubedimo tu publiku u to što pevamo i što govorimo i što uopšte je hteo sam kompozitor ili sam reditelj kroz tu predstavu da pokaže. Mi smo zaista umetnici koji kroz svoju dušu moramo da pokažemo šta je u stvari unutra, jer ako toga nema, publika niti veruje, niti može samo da se veze za lep glas, jer je upravo ono što sam rekla, muzičko-scensko delo opera, nešto što spaja i dramu i muziku i naravno jedan veliki aparat koji sve to mora da podrži, a to je orkestar i hor. Da, spomenuli smo prestižnu profesiju, a da li vas tako i tretiraju? To sam malo pre i rekla. Čini mi se da se nešto dešava pozitivno i mislim da operski pevači u našoj zemlji i u širom sveta, a pogotovo u našoj zemlji, bi trebalo da nađu, trebalo da se odvoji jedno mesto specifičnije za njih, zato što, kao što si mi rekla, kada god odem iz zemlje Srbije, ja sam negde ambasador, predstavljam svoju Srbiju u najboljem mogućem ruhu. A s obzirom da sam do sada imala prilike da pevam od rimske opere do Šangaja i Seula i tako dalje, ne samo ja, nego svaki umetnik koji nešto napravi van ove zemlje, a pogotovo što sam to radila zaista u nekim velikim i teškim vremenima, mislim, za našu zemlju i za ono da ne spominjem kada je sve bilo zatvoreno, gde god da kucneš i još kad čuje odakle si, već je veći problem. Ali, opet kažem, kvalitet je ono što obara sve i tako treba da bude. I opet ću ponoviti, operski pevač mora da bude u vrhu, zato što puno ulaže u sebe, zato što kad izađe na scenu peva uživo, svaku notu koju je kompozitor zamislio, da li je na nemačkom, da li je na ruskom, francuskom, italijanskom, na bilo kom jeziku, znači mi ne otvaramo usta i mi ne dolazimo do slave onako što kaže preko noći. Operski pevač se kali, operski pevač se nadograđuje svake godine, da bi eto došao možda do nekih zrelih godina gde tek treba da održava taj jedan nivo i taj vrh. Tako da to država mora da prepozna i mora da podrži takve umetnike i da ih jednostavno stavi tamo gde im je mesto, jer nije to samo, znate, ona laka zabava, sad ćemo da sednemo, popijemo nešto pa ćemo da čujemo šta ta ima tamo, kakav tekst da nam izdeklamo ili otpeva ili kako god. Mi smo veoma ozbiljni u svom poslu i kada izađemo na scenu, mi ne možemo da prevarimo publiku i te večeri ta publika koja je tu, ona zaista uživa u vrhunskoj umetnosti, u vrhunskim izvođenjima svih onih predstava koje mi imamo da podarimo našoj publici u Beogradu.
a u delu jednog takvog scenskog nastupa uživat ćemo i 3. juna na Niškoj tvrđavi, još jednom da spomenemo Konstantinus Magnus. Znači, mi ćemo naravno to ispratiti i uživati, a vama hvala na ovom izdvojenom vremenu, najavama i ovom gostovanju naravno. Hvala i vama.